Pričamo o proličnom delu prvenstva, kao što rekao, fudbalskog prvenstva Srbije, kao što rekao, počinje 10. februara. Pripremni period prošao, prelazni period je valjda prošao i moji sagovornici kažu da su spremni za nastavak prvenstva. Pričamo o fudbalskom klubu Radnički u nastavku programa. Tim povodom moji gosti danas Dimitrije Stevanović, golman. Dobar dan, Dimitrije. Dobro mi došao. Hvala. I Andrija Luković, vezni igrač. Mozak ekipe, je li tako? Pa, tako kažu. Dobar dan i vam. Dobar dan, dobrodošlica velika. Evo, došli ste sa priprema, bili u Turskoj. Kako je raspoloženje u ekipi? Kako ste se pripremali? I napadate sad onako malo bolje rezultate u ovom delu prvenstva. Dimitrije. Pa da, eto, bili smo u Turskoj na pripremama i stvarno bilo je sve kako treba, počeo od uslova, vremena, pripremnih utakmica, treninga, sve je bilo na maksimalnom nivou. Ekipa, novi momci koji su došli, isto smo se svi uklopili dobro. Dobra atmosfera bila i mislim da spremni ulazimo u ovaj prolećni deo sezone, da ćemo da krenemo već sa trijumfom. Jel da? Da. Ja držim palčeve i ubeđena sam da će to tako da bude. Andrija, kakvi su tvoji utisci? Jeste ti zadovoljan pripremama? Pa i ja sam, kao što je Dimitrije već rekao. Mislim da smo se stvarno dobro pripremili u Turskoj. Odradili smo gotovo sve što smo i planirali. Odigrali smo 4 dobre utakmice i apsolutno smo spremni za prvo kolo. Već igramo u nedelju 1 sat. Tako da preostaje nam samo da se sada samo fokusiramo na prvenstvo, da idemo iz utakmice u utakmicu i nadam se da ćemo pokazati ono što smo radili u Turskoj. Aha, dobro, trener je takođe nov, doduše, on je već, jeste radili vi sa njim, ili da, Dimitrije, ti si radio sa njim, kad je prošlog puta bio trener. Jes. Tako da ti je poznata njegova metoda rada. Metoda, naravno, nema šta, izvredan trener. Dobro smo i radili tada, samo što eto, rezultati nisu išli u našu korist. Dobro smo imali igru i sve je bilo, samo je falio rezultat, znači sve je išlo u dobrom toku. Sad se vratio trener, meni je, kad sam to čuo, bilo mi je baš drago jer znam kako smo radili i siguran sam da će sada dođe rezultat. Da će konačno i rezultat. Da će konačno da ispoštuje, da. Tako je, Andrija, ti si i ti bio tu dok je... Ne, ja sam od skora tu i stvarno mi je onako, kada sam došao u klub i kada sam video kako se dobro radi i koliko kvaliteta ima u ekipi, bilo mi je čudno stvarno što se ekipa nalazi u ovom momentu na mestu na kome se nalazi, ali... Eto, jednostavno, nekad u fudbalu možda i sam kvalitet nije dovoljan, treba malo imati sreće i nadam se da ćemo krenuti sad da... Da je došlo uzlazno, vreme i sreće. Da je došlo malo vreme za uzlaznu putanju i da činjenica da nemamo dobru, ajde da tako kažem, početnu poziciju, ali pokušat ćemo da pobeđujemo što više i da vidimo zašto će to na kraju biti dovoljno. Dobro, kakva je atmosfera u ekipi? Andrej, ti imaš dosta iskustva. Pa, ti si igrao iz velike klubove, ili da? Pa jesam, ali stvarno mislim da je atmosfera odlična. Onako pomešano malo, ima mlađih, ima starijih igrača, međutim to se ne osjeća ni na terenu, ni u slačionici. Stvarno je dobra atmosfera, dobro smo radili, mislim da se napravio dobar balans između toga kada se radi na atmosferi i kada se radi ozbiljno na terenu i mislim da smo potpuno spremni i da ćemo, kao što sam već rekao, počevši od nedelje, pa nadalje početi sa dobrim igrama. Aha, dobro. Šta je pokazao pripremni period? 4 utakmice odigrane, 1 pobjeda. Prva čini mi se da je onako da ste bili super, a onda 2 poraza i 1 nerešena. Šta se videlo tu? Pa dobro. Gde smo dobri, šta nam fali, je li nam nešto nedostaje ili sad nećemo da otkrivamo to? Pa, to su generalno pripremne utakmice i one služe za to da se vidi šta i kako. Znači, tu, da kažemo, rezultat nije uvek u prvom planu, nego uigravanje ekipe. Prva utakmica, eto, iz nekog gubitka, gubili smo, pa smo se vratili, pa smo opet gubili, pa smo se vratili. Znači, ta utakmica je bila pokazala karakter da imamo i mnogo toga. I da umemo da dajemo golove, dobro smo bili, jel' tako? Tako je, dali smo, da, 3 gola. Tako je. I ove druge 2 utakmice koje smo izgubili bili su i dobri protivnici i mi smo isto igrali, da kažem, u nekom miks sastavu gde se gleda šta i kako, ispravljaju se nove taktike, tako da ja mislim da
da su nam dobro došle te utakmice i ti protivnici i da smo se spremili baš onako kako treba. I da smo namestili sve na svoje. Koliko je to važno, Andrej? Koliko je važno te pripremne utakmice i za moral ekipe i za sve ostalo, da se vidi ko, kako, gde? Pa važno je, naravno, s obzirom da kada krene prvenstvo, svaki bod je bitan i u prvenstvu ne postoji, nema mnogo vremena niti mnogo prostora za neke eksperimente. Dok na pripremama rezultat, kao što je rekao, rezultat nije najbitniji. Najbitnije je da se probaju možda neki igrači na nekim pozicijama koje ne igraju u prvenstvu, da se proba možda i neka taktika koja će u određenom periodu u prvenstvu nama trebati. Stvarno rezultat nije bitan na pripremama, neke utakmice bi se možda zatvorile, neke da bismo možda malo više napad, išli u napad. Ali stvarno su nam dobro poslužile ove utakmice jer smo igrali protiv fizički jakih ekipa. Možda čak ovde u Srbiji nema toliko, ajde izuzev Zvezdi, Partizana, tako jakih fizičkih ekipa. Dobro smo se spremili, dobro smo igrali stvarno na pripremama i nadamo se da će tako biti u šampionatu. Dobro, kreće u nedelju 11. je li tako? Radnički Kragujevac. Protivnik, oni su, mi smo pretposlednji, tako, na pretposlednje mesto, oni su nešto malo iznad nas, deseti čini mi se. Pa da, tu je sad, sve je to blizu, nije neka velika razlika između ekipa, tako da je realno moguće da se juri play-off, što je nama i cilj svakako, nije nemoguće, tako da eto, u nedelju, kada bi, mislim, ja sam skoro siguran da ćemo da krenemo dobro i da otvorimo dobro polusezonu, jer to je bitno i za... I za tim, i za atmosferu, i za sve. Za moral je dobro, tako je. Za sve je bitno to. Aha. Je li teško sada onako napraviti pobedničku tu, taj neki mentalitet u ekipi, s obzirom na to da zaista nam mesto na kome se nalazimo nas baš ne raduje puno? Pa dobro, mislim da je veliki broj igrača otišao tokom ove zime, došlo je dosta novih, tako da je dosta izmenjen tim i... Je li to dobro loš? Pa, znate kako, ukoliko rezultati nisu onakvi kako se očekivalo, onda je logično da dođe do nekog takvog, do nečega takvog, da. Tako da, to je sasvim normalna stvar u fudbalu. Igrači odlaze, igrači dolaze, treneri takođe. Tako da je to sasvim normalno i mislim da što se tiče, ali to kad ste već rekli za moral, da je ta prva utakmica mnogo bitna za nas. Ni malo lako protiv Kragujevca tamo, međutim, verujem u sebe. Dobro smo radili i mislim da će ta prva utakmica onako dosta da pokaže u kakvom smo mi stanju i kakvom smo formi. Posle toga ide kod kuće utakmica ponovo na strani, znači nije ta utakmica presudna, ali može dosta toga da pokaže u kakvom ćemo raspoloženju mi da budemo u nastavku i kako će nam biti domet i šta ćemo da ciljamo. Aha, pa dobro, cilja se play-off. Ja sam to čula i trenera da priča da je nekako play-off cilj i onda je malo čudno, s obzirom na to da ste prilično nisko na tabeli, deluje čudno, međutim, dobro je da se imaju visoke ambicije. Čini se da je mnogo bolje nego da sad padnemo svi i da kažemo pa sad, ajde. Da se borit ćemo se za opstanak. Tako je, da, naravno. Čini mi se da je bolje. Uvijek je bolje da imamo visoke ciljeve i da težimo ka tome. I isto nije nemoguće, jer dosta je ta razlika između ekipa koje se bore za play-off i koje su tu je dosta mala. Tako da mislim da nemamo mi problema ako igramo kako smo igrali, ako bude sve kako treba, ja mislim da nemamo problema da jurimo play-off i da uđemo u play-off. Pa, upravo je što se toga tiče, ali ono što sam rekao, neko moje mišljenje je da će u početku da se zna posle prve dva, tri kola da li ćemo mi biti jedan od kandidata za play-off, s obzirom da moramo biti realni i da kažemo da smo mi u ovom momentu, kako god to zvučalo, pretposlednji na tabeli. Činjenica da nije bodovna razlika velika između ekipe koja je 15. i 8. svega možda 5-6 bodova, ali jako je bitno da pobeđujemo iz kola u kolo, da igramo dobro i zašto ne u momentu koliko nam se pokaže prilika da probamo da napadnemo play-off. Da, nije to nedoknadivo. Nije nemoguća misija, ali ono što sam rekao, moramo da budemo realni, da sad nešto mnogo ne maštamo previše, da idemo iz kola u kolo, iz utakmice u utakmicu, počeši od Kragujevca, onda kući imat ćemo Javor, imat ćemo Radnik Surdulicu, da pobeđujemo kod kuće pre svega, naravno i na strani. Ali
ovde kod kuće je jako bitno da se pobeđuje i samo tako možemo da idemo napred. Jer se već spremate za Radnički Kragujevac, jer se taktika postavlja, jer pričate o tome? Da, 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 već. Krenuli smo nedelju i fokusirani smo na Kragujevac. Najbitnije je da verujemo i da idemo na tri boda, znači da ne idemo na bod. Po meni najbitnije je tako da se uđe u utakmicu, jer to je pravi način i tako kad se namesti ekipa, mislim da možemo dođemo do pozitivnog rezultata. Dobro, koje su njihove slabije strane, koje su jače strane? Pa, onako, posle priprema to se još ni toliko ne znam. Da, skoro 2,5-3 meseca nije bilo takmičarskih utakmica ni za Kragujevac, ni za Radnički. Dobro, ali se poznate vi među sobom i igrači? Pa, poznajemo se mi. Mi smo, eto, da kažem, da smo išli zajedno na priprema, bili smo u avionu, tako da mi se gotovo svi poznajemo. Igrali smo zajedno u nekim klubovima ranije i mlađi i stari igrači. Nema tu nešto prevelike tajne i da sad mi ne znamo šta možemo da očekujemo od njih, niti oni šta mogu da očekuju od nas. Tako da jedna sasvim normalna utakmica, 90 minuta, posle toga bit će ih još 17-18, tako da nema tu mnogo nekih tajni, kao što sam već rekao, i pokušat ćemo da pobedimo. Ukoliko ne uspemo, pokušat ćemo sledeću i ćemo iz utakmice u utakmicu. Dobro, Dimitrije, naše dete, Niško, je li tako? Da. Niš je uvek imao dobre golmane. Jest. I dobro školu, je li da? Jest, jest, jest. Stvarno, Niš imao izvredne golmane. I eto, nastavljamo sa time stvarno i danas imamo dosta golmana koji su potekli iz naše škole i... Tako je. I pre isto Pantelić, sad da ih ne nabrajam, ali da ne bude, ali stvarno smo imali vrhunski golmane i Rad je stvarno vrhunski što se tiče toga. Jeste, svestan ti toga da si naslednik svih njih koji su zaista proneli. Ti si reprezentativac, ili tako, Dimitrije? Da, da, pa svakako mi je čast da budem... da budem deo toga, jer to je za mene poseban neki motiv da radim još više, još jače i da se dokazujem sve više i više. Aha, dobro. I šta čini dobro golmana? Da li, koliko ti zavisiš zapravo od ekipe? Pa, svi smo mi usko povezani, mislim. Dobar golman mora da bude, prvo da kažemo, stabilan i da igrači imaju... kako da vam kažem, da imaju tu neku sigurnost i stabilnost kad se okrenu iza, da znaju da neko čuva gol koji je siguran i stabilan na golu. Bitno je da eto, da isto meni je bitno da mi oni daju podršku, moj prvo da kažemo odbrana, pa onda naravno sredina i napad. Ali bitno je da eto, da se uvek bodrimo na terenu i to je to. Da, jako lepo. Andrija, ti sa druge strane dolaziš u igru i ti si reprezentativac, ili tako? Pa, u jednom momentu sam da bio, prošao sam sve mlađe selekcije. Dobro, i igrao za velike klubove, za koja si se igrao? Pa, bio sam, ajde, ovde možda najveći Crvena zvezda, da, bio sam u Holandiji, u PSV-u, igrao sam u Portugaliji u dva kluba, izuzetno jaka liga, tako da prošao sam, da kažem, dosta toga i... nadam se da ću pomoći Radničkom. Da, na mestu koje je jako značajno za tim i zapravo zavisi, nekako čini mi se da čitava, kad imaš dobrog vezistu, mislim da nema mnogo brige za... Pa dobro, ono što je on rekao, mislim da je sve to onako usko povezano, svaki igrač na terenu je jako bitan, možda ajde za vezne pričaju zato što mora da si i dole i gore, ofanzivci su više za napad, defanzivci su za odbranu i ako se danas sve to... No dobro, ali ti si taj koji distribuira, tako? Pa da, nekako, da, neko ko bi trebao da pokreće jednostavno, da povezuje odbranu i napad. Tako da sve je bitno, nema danas u fudbalu, svih 11 igrača na terenu su bitni i oni koji ulaze, i trener, i stručni štab, tako da sve je bitno. Dobro, momci, ja jako verujem u vas i jako puno želim da Radnički krene i mislim, tradicija je na našoj strani, ja bih nekako rekla. Rezultati u poslednje vreme to baš ne pokazuju, ali mislim i da Niš zaslužuje i da vi zaslužujete i bolje rezultate i bolje mesto na tabeli i ja vam nekako verujem kad kažete da možemo i do play. Ofa. Dakle, nedelja, koliko sati? U jedan. U jedan, 13. Tamo igramo u Kragujevcu. Dobro, pratimo mi odavde što se sve tamo dešava. Ja vam želim zaista puno uspeha i da se svi zajedno radujemo uspisima Niškog Radničkog. Hvala vam što ste dali. Hvala vam, hvala. Moji gosti.
Dakle, čuli ste, bili su ovo momci iz Radničkog, spremni su da krenu napred i da se odlepe od tog dna tabele. Nije nam zaista tamo mesto. Nedelja, 11. februar, 13 sati, navijamo svi, držimo palčeve da krenemo sa tri boda. Ovo prolično deo prvenstva, pa posle bit će kako bude. U svakom slučaju, muziku slušamo u nastavku, pa se vraćamo.